I pozdrav traderi i budući traderi, dobro ste došli u novi video. U današnjoj temi ćemo razmotriti jednu onako zanimljivu temu, ali ukratko sažeto i esencijalno. Koja je razlika između investitora i day tradera? Znači u ovom videu ću onako kratko objasniti na jednostavan način i pred kraj videa također ćemo vidjeti kako sam povukao pare iz prop firme, da je to nešto stvarno, da nije to ništa strano ili izmišljotine ili prazne priče. Pa da počnemo sa, investitor, day trader, šta je bolje? Investitor ima, cilja dugoročni rast godinama koji treba da ima jako veliko strpljenje. Prednost je to što ne treba recimo da prati stalno grafikon, to jest čartove. Također fokus investitora su na ETF-ove, na akcije, na kripto, na nekretnine čak, i on ima znači mentalitet buy and hold, znači kupuje i onda drži to godinama, par dobrih godina. Praktično on ulaže i onda čeka, dok day trader je aktivan svaki dan, trguje kratkoročne pokrete na tržištu, traži likvidnost u tržištu, znači prilike svaki dan za ulaze, za kupovinu ili za prodaju. I ono što je najbitnije u suštini, mora da ima strategiju i disciplinu. Koje su prednosti i mane? Svakako šta god izabrali, naravno zavisno od vašeg karaktera, investitor, kao što sam rekao, znači long term, manje vremena provodi ispred ekrana, pogodno je za pasivan pristup. To je isto malo onako diskutabilno, zato što generalno za to treba jako puno para da se ulaže. I eto, neke mane je to što moraš čekati godinama i nema garancije također da će tržište rasti ili da će to biti, za par godina, da će neko ako kupi neku akciju ili bilo šta, neki projekat kripto, da će to da raste, kao što znamo recimo, pogotovo na našim prostorima, sad je taj kripto jako atraktivan i onda, mnogi još uvijek čekaju tu alt sezonu, ljudi su uložili para, a i dalje su u minusu. Da li će biti? Pa ne znam. I ja i sam naravno imam investiciju i u kriptu, i u akcijama, i u zlato, i u svašta nešto na long term. Uvijek je dobro da se pare raspodele, znači na više strana, da tako kažem, jer nikad nećeš ovako, zbog sigurnosti je mnogo bolje. Ali eto, u suštini nemojte misliti da ako ste investitor da nema mana ili da imaš garanciju da ćeš napraviti par. A i isto, ono što je onako zanimljivo, realno pričamo, koliko ljudi sa naših prostora su spremni, da ulažu u projekte ili u akcije za taj pasivan pristup, stotine hiljada evra, jer onda već može nešto da se napravi, ali eto. Day trader, prednosti i mane. Brza povratna informacija. Šta to znači? U stvari znaš na čemu si. Znači ti izabereš taj dan, napraviš tehničku analizu i vidiš šta i kako, i onda prema tome se
taj grafik uvek ti daje neku povratnu informaciju da li ćeš prodati, da li ćeš kupiti. Naravno, isto pod day traderom ne podrazumeva se apsolutno svaki dan tradati, zato što nema smisla kao prvo, jer nije uvek tržište pogodno za takve stvari, naravno. Ali, isto prednost je da imaš veći potencijal zarade, mane su te što je veći mentalni pritisak i potrebno je znanje i strategija. Znači, u suštini kad pogledamo jedno i drugo, nema boljeg izbora u suštini, sve zavisi od tvoje ličnosti i ciljeve koje imaš, naravno. Ja sam izabrao day trading jer volim da sam aktivan i da svaki dan mogu nešto da naučim i naravno i da zaradim, što ćemo na kraju ovog videa i vidjeti. Ok, idemo dalje. Šta je prop firma? Eto, da pomenem i to, pošto to onako day traderi koriste te prop firme kako bi naravno zaradili kao day traderi. To je u stvari, prop firme su rešenje za sve koji nemaju veliki kapital ili da ne trguješ u stvari svoj novac. To su firme koje ti daje svoj kapital, ti polažeš ispit kod njih, naravno, da bi dokazao da ti zaista znaš da traduješ i da si zaista profitabilan na long term. Znači ne, ja sam sad uzeo trade i ne znam, prošao mi je trade i gotovo, ja sam profitabilan, ne. Imaš različita pravila koje moraš da poštuješ uvek i nije to uopšte lako. Znači zaista treba da imaš dobru podlogu i dobro znanje o marketu i dobru strategiju i dobar money management. Ako prođeš, oni ti onda naravno daju account da trguješ njihovim novcem i od toga zarađuješ procenat profita. Obično to bude podela, generalno na tim prop firmama bude podela 90% tebi, 10% ide njima od tvoje zarade. I eto, ono što je najbitnije, ne rizikuješ svoj novac, recimo za razliku kad i sami znate kad investiraš ti ne možeš da, znači ti moraš iz džepa da uzmeš da bi kupio nešto, ali ovdje nije takav slučaj, što je po meni to jako dobro i eto, može to dobro da se iskoristi u našu korist, da tako kažem. Prednosti pro firmi, eto, nemaš rizik sopstvenog kapitala, učiš disciplinu kroz pravila i možeš da zaradiš ozbiljan novac bez kredita. Zašto sam to pisao? Zato što puno ljudi znam koji su, ne znam, uzimali kredit da bi ulagali long term, da bi kupovali, da li je to kripto, da li su to akcije, i to je onako dosta loše. I eto, to je savršeno za ljude koji imaju strategiju, ali ne i kapital. Znači, zašto? Zato što možemo da se to iskoristi na dobar način i u našu korist, jer znači zaista, praktično nemaš rizik, da tako kažem. Eto, to bi onako ukratko bilo to. Kao što sam rekao, to sve zavisi, znači, od ličnosti, od karaktera čoveka i gde se on više nalazi. Znači, bolji izbor ne postoji. Može i ovako da se prave pare, a može i na način kao day trader. Naravno što, eto sam rekao, prednosti tog takvih firmi koji možemo da koristimo da ne bismo koristili naše pare. Što je ovako po meni jedan jako bitan faktor. U daljem videu hoću da vam pokažem kako, samo trenutak da ja ovdje nađem, pošto imam više ekrana.
Ja tradujem za ovu firmu već dugo vremena. Ovo je jedan od mojih naloga, da tako kažem, gdje tradujem, gdje je profitabilan. I kao što vidite, ovdje postoje razna pravila, naravno. To uopšte nije u stvari lak. Ovdje možete da vidite onako kako je kako je nalog evoluirao. Vidite, počelo je malo u minusu tih 2 dana, ali isto ovdje je zanimljivo to što sam isto pomenuo, da morate da imate dobar management akaunta, jer naravno može akaunt i da se izgubi ako nisi profitabilan i ako ne znaš šta radiš i samo hoćeš da se kockaš, ne znam, da otvoriš buy ili da otvoriš sell i da pogađaš. Jer to verujte mi, to neće ići. Nema šanse. To sa sigurnošću vam kažem. Vidite ovdje, meni je najgori dan bio kad sam izgubio $52. To mi je bilo ono najgori. A najbolje je bilo, eto, kad sam imao trade od $768. To je jako bitno. Znači ja uvek moji tradeovi jako gubim, jako imam loš dan, znači dan koji sam izgubio, moj management i koncept i strategiju koju koristim ne dozvoljava mi da izgubim više nego što dobijam. I to je jako bitno. Tako da, eto, što i sami grafik pokazuje, tako da nema, ovdje su neke statistike, to pokazujem ovako da biste vidjeli. I ono isto je ovo zanimljivo, eto ta prva 2 dana što sam izgubio po 52, 51, ovdje je vreme za koje se vreme odigrao trade. Evo, pa pogledajte, znači za 6 minuta evo $157, za 3 minuta eto 472 i tako dalje, da se ne ponavljam. Sad ćemo od ove celokupne sume, pošto na ovom akauntu imam $2.965, koje se to sve odigralo, eto, za 8 dana. Za 8 dana sam toliko zaradio. Izvadit ćemo sad pola ovom prilikom, da bismo ostavili buffer. Internet malo zveza jer napolje malo lujica u Beču. Inače, ovo da, dok ovo učite, ovo je prop firma gdje funkcioniše apsolutno i na našim prostorima Exiu. Tako da, eto, i ko ima naravno pitanje, i to uvijek može da mi piše u komentarima, pa i privatno, ili možete me čak i naći u našoj Exiu grupi i Telegram grupi Kriptodrom, koji, eto, ako ste novi i niste još tamo, dobrodošli ste. Naravno, uvijek poštovanje i bez vređanja, i znači to se ne tamo, to se ne toleriše. Pa eto, dobrodošli. Ovim pozdravom pozdravljam momke. I tamo isto može bilo ko da me kontaktira ako ima pitanja dalje i kako to funkcioniše. Ok, ovdje ću naravno pokriti neke detalje radi bezbednosti, naravno. Znači, evo, izvući ćemo $1.300. Ono što hoću da kažem, vidite, ovo je, pomislite samo koliko je to dobra stvar
da bude recimo ovo dodatni deo na vašu platu. Jer ovako znamo kako je dole, dosta je teško, naravno plate su male. Zašto ne biste ovo koristili naravno kao dodatak, recimo mjesečni? I to ovo može stvarno bilo ko da radi. Eto, payout je, vidite i ovdje na engleskom. Samo sada pogledamo e-mail. Evo ovako. Obično to traje, pišu oni 10 kao do 10 radnih dana, ali to onako za 24 sata. Danas je nedjelja, evo kao što vidite ovdje i ovo kad snimam. Pa verovatno ponedjeljak, utorak će to da legne ovdje na konto. Ja ću izbaciti također na moj Instagram isto dokaz da su pare legle. To mi zvoni telefon jer se ulogujem. Samo trenutak. Da bi vam pokazao sajt, to jest gdje će pare dolegnu. Trenutak. Da, evo, kao taman je dobro da se vidi da eto nemam apsolutno, jer sam sve izvukao bio, apsolutno nemam ništa. Ok, znači sve je nula. Svaki account i to je to. I na moj Instagram, eto, koji će biti u opisu videa, izbacit ću dokaz o tom kako su pare legle da se vidi. I za one naravno koji ne znaju i novi ste i ako vam se sviđa content, zapratite, komentarišite, lajkujte. Ovo je moj kanal u YouTube. Tu imate svašta nešto, tek je sveže, tako da bit će još snimaka naravno. Imate malo i shortova da pogledate kako ja tradujem. Biće tu i raznih lekcija, samo dok, eto, sa vremenom uvijek sam tanak, ali bit će. Hvala vam i ovog puta, ste bili uz mene, pozdravljam vas i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!